nudi. Kad te nema u noćima dugi, znaš da drugi želi da me ljubi. Kad te nema u noćima dugi, zato sa mnom uvijek sa mnom budi. Život nas vodi na različite strane i suočava nas sa raznim izazovima.
većina njih je za mnoge ljude jako teška, ali s druge strane postoje oni koji uprkos svim preprekama koje im život nametne na tim prekretnicama uvek znaju da izaberu pravi put ili pak kada padnu da smognu snage da nastave dalje. E sad, koliko je snage potrebno? Odakle se ona crpi? Kako uopšte u današnje vreme se snaći kada se suočavamo sa izazovima, pričam sa mojim gostima. Ali pre svega toga, znate već i sami da imamo, da bi nas na pravi način uvela u razgovor, imamo divne priloge naše drage koleginice Lare Golubović, koja ovoga puta za uvod kaže od izvora dva prutića. Od izvora dva prutića. Mnogo toga u životu stvar je izbora, pa iako oni životni nemaju jasan plan i rok kao parlamentarni ili predsjednički, ipak ne možemo uvek da smatramo da su nas iznenadili, pogotovo kad nas do njih dovedu stvari koje smo sami uradili. Duško Radović je rekao da ako omašimo u izboru profesije i supružnika, u svemu ostalom moramo da budemo pametni do kraja života. Ali šta je sa onima koji su bilo svojom, bilo tuđom zaslugom, bilo svesno, bilo nesvesno, birali više puta? Jer čovek nekada mora i da luta, naročito kada se bavi javnim poslom, pa su mu iskušenja velika. I tako, ni ne okrene se, a već mu se smeši nova žena, nova pesma, uloga, pa i profesija. Još ako ga sve te promene zadese ili sam prizove istovremeno, eto životne prekretnice, a često i ukrštenice. I eto, čuli ste nekom raskršće, nekom ukrštenica, nekom rat, nekom brat. I ja se unapred već radujem što ćemo na ovu temu pričati sa mojim zaista sjajnim gostima danas. Ona je neko koji je imao i već impresivnu karijeru iza sebe i u tokom te karijere se mnogo puta suočavala sa velikim izazovima i sa mnogim prekretnicama iz kojih je svaki put očigledno, vrlo svesno birala pravi put i izlazila kao pobednik iz svih velikih izazova koje je život nametnuo. Poslednji veliki izazov, odnosno poslednja velika prekretnica, se desila nedavno, ali pre nego što o tome svemu budemo počeli da pričamo. Pre svega, moje izuzetno zadovoljstvo je da pozdravim Nadu Obrić. Nado, dobro mi došla. Dobar dan, hvala na pozivu i topao pozdrav svim gledaocima. Drugi sagovornik naš je neko koji je, iako mlad, već više puta pokazao da na prekretnicama kojim život donosi ume da izabere pravi put i da se snađe. Upoznali ste ga u jednom uslovno rečeno realitiju, međutim danas ga mnogo bolje znate kao mladog pevača koji je na dobrom putu da postane velika zvezda, Filip Mitrović. Nama, Filipe, dobro nam došao. Dobar dan, dobro meni došao. Hvala dobro meni došao. Moram samo da kažem jednu stvar odmah na početku, da mi je jako drago da sam ovde kod tebe u tvojoj emisiji autorskoj, zato što znam koliko se boriš za sebe i koliko si jedan vredan, mlad čovek. Mlad, naročito, da, hvala. Znam da voliš kad ti kada to. Da, mlad sam, kako ne. I drago mi je zbog toga, zato što je ovo jedna od retkih emisija gde možemo sedimo i da pričamo o raznim nekim temama. I to još kad imamo pored sebe ovakvog sagovornika kao što je Nada. Tako je, stvarno, verujte mi da je moje zadovoljstvo. Svaki put je čas sedeti s njom, pa makar i u kafani, a kamoli u emisijama ovako. O, mnogo me hvalite, hvala. Ne, što, ja to stvarno mislim, Nado. Ja sam Milena upoznala i prije realitija na jednom muzičkom takmičenju. Tako je. I tada sam ga zapazila, onda sam ga pratila koliko sam mogla u tom realitiju i posle sam ga čak zvala u emisiju u kojoj sam, na jednoj televiziji u kojoj sam ja muzički urednik, tako da eto. Mi smo se skoro izljubili na granici kad sam ja išao na svirku za Bosnu. Sa one strane granice osta duša i srce, neka, nekako. To je sve. Tako da podržava mlade snage i drago mi je što uveća. Dobro, ajmo da krenemo o prekretnicama. Pričamo o snazi, o životu, o svemu tom, o svim izazovima koje nam život nameće. I sad ti si nama, Nado, sveže došla iz jednog realitija, stvari iz jednog realitija, iz realitija Zadruga, koji se zove Gde si se pojavila i uspela uspešno da opstaneš tamo u svetu koji realno nije tvoj i koji tebi ne pripada. Pa sad za početak te pitan stvarno, prvo stvar što svi pomisle, da li si normalna, šta ti tražiš tamo, molim te reći. Ali to je pitanje koje su mi svi postavili. Pa evo, ja te pitam javno. Šta se desilo s tvojim mozgom, jesi li poludla i što više nisi normalna. I šta znam? Čak su me ljudi zvali, zvalo je me par ljudi iz Amerike, Australije, pitalo, gospođo Obrić, jeste vi u nekim finansijskim problemima, trebali vam pomoć?
Platit ćemo samo da ne ideš. Da, da. Da, to je bilo to. I, bukvalno, ali bukvalno nije postojao niko ko me zna i ko je na bilo koji način mogao da dođe do mene, a da, da nije postavljao to pitanje i šta ćeš i šta ti to treba i što se to uradila i tako dalje i tako dalje. Pa da čujemo što. I evo ovako, kada su me čelnici te kuće pozvali na razgovor, koji je baš dugo trajao, dugo smo se ubjeđivali, žar s kojim je meni Željko predstavio taj projekat, način na koji je on to objašnjavao, radost koju sam ja vidjela u njemu zbog toga, adrenalin koji sam vidjela kad je govorio o tome, eto, to je negdje kliknulo da presudim, rekavši da će i koncepcijski biti to sasvim nešto novo, nešto neviđeno kod nas, nešto što nikad nije, što ni u svijetu nije viđeno, da je sve novo, tamo čitav grad i tako dalje i tako dalje. I onda ja sam inače po prirodi radoznala i uz obećanje njihovo za, ne znam, uslove, tako. Ja sam, eto, zbog toga to prihvatila, jer ja znam njih kad su počinjali, pratim ih i uvijek smo imali neki korektan odnos. Dobre. Sve emisije koje su oni pravili, oni su mene zvali, ja sam se odazivala. Nekako smo imali to, to uzajamno poštovanje, rekla bih. I onda, eto, to je presudilo da ja uđem. Ja sam i njima rekla, inače sam, meni to za karijeru nije trebalo, naprotiv, moglo je samo... Pa ti, koliko da znam, si u fazi da uopšte da karijeru ni ne gledaš, da te karijera ni ne zanima, u tom smislu nećeš ni da snimaš, ne se baviš ni onim što ti je osnovno zanimanje. Tako je, ja sam samo inicijativno i svjesno se povukla 2005. godine čak. Ja svaki put kad smo pričali o tome da dođeš da gostuješ kod mene, bilo je pa šta ću ja ništa, tako ja je. Nisam, ja više za to. Tako je, međutim njima je bilo jako stalo da ja uđem. To zapravo izazov bio za tebe? To je bila jedna vrsta, naravno, izazova. Testa da ja, jednog. Testa same sebe, tako prije je. Svega, da vidim koliko je, obzirom na moje godine i sva iskustva koja imam, koliko je zapravo jaka moja nemoć. Uh-huh. Da li već ona polako počinje da mene uzima ili sam ja još uvijek jača? I šta je tvoje mišljenje nakon svega što je prošlo? Ja, slušajući i kritike i komentare sve moguće, a prije svega sebe, odnosno prije svega moju djecu, do njihovih komentara i kritika zaista mi je najviše stalo u životu, to se valjda podrazumijeva. Mislim da sam pobjedila i sebe i druge. I s te strane sam izašla srećna. Nije bilo nimalo lako, naprotiv. Lijepo si rekao, to ipak nije moj svijet. Zaista ima tamo ljudi koji su profesionalni igrači u tom svijetu. Tako druga je, stvar je zanimanje, reality. Ti si se bavila upravo ovim poslom toliko uspješno, baš zato da ne bi morala se baviš takvim tako nekim stvarima. I prestala da radim svoj osnovni posao. I hello! Da ne bi se bavila tim ljudima. Međutim, ja nisam znala da će, ko će sve ući, da će sva ta neka stara postava ući. Aha. Tako da, to nisam znala. I kad sam ja to vidjela, mene u studiju, na samom ulasku, mene Mića počeo da viče, ovo je namješten aplauz, kad su me najavili, bio je aplauz, zaista fantastično. Ovo je namješteno, ja sam mislila, ajde, neukusna je šala, neprimerena, ali da očekivala sam da će kad uđem unutra da će reći izvini. Pa dobro, ali šta, on čovjek izaziva pažnju, tako što šta će drugo? A hoću da ti kažem, pa prva dva dana... Mnogo mu je lakše tako da izaziva pažnju nego pevanjem. Mislim, ja da pevam kao Lepi Mića, ja bi se drao. Ja njega razumem potpuno. Naravno. Ja da pevam kao on, isto bih radio sve i on. Ja ne razumijem. Slušaj da ti kažem, milion je zanimanja, milijardu je zanimanja. Ne mora svako da bude tako pevač. Što mora svako da bude pjevač? Mora neko i da sipa benzina pumpama, mora neko da
radi kao kasirka, mora neko da... To su sve časna zanimanja, mora neko da medicinska sestra, hirurg, pa ne moramo svi da pevamo. I da budemo na televiziji. Ne, daleko bilo. Mada 21. vek je vek kada očigledno mora sve da bude na televiziji. Filipe, moram da te pitam sad za početak samo. Znači, ti si isto neko koji je... se suočavao sa brojnim izazovima i prekretnicama. Prva je bila, dakle, imao si, bavio si se nečim u životu. Onda rešiš da hoćeš da se baviš muzikom. Uđeš u taj, prođeš taj ciklus eliminacije i uđeš u taj reality, ajde, nazvaćemo ga reality, jer to jeste bio muzički reality. A posle je bio i reality, stvarno. Pa jeste, realno je bio muzički reality. I završi se sve to i čovjek bi očekivao ko ok, napravi se nešto od toga. Međutim, ti tek tada dođeš u situaciju zapravo da kažeš sebi da si na početku. Sve to prošlo, sve si otrpeo, sve si pregrmeo, preživao i onda si opet na početku. Meni je svake godine nov početak. Aha. I mislim da, ne znam da li se gospođa Nada slaže sa mnom, ali mislim da je u ovom poslu kojim se mi bavimo svaka godina, svaka nova pesma, u mom slučaju je sad prvi album, ne mogu da kažem svaki novi album, ali svaki novi projekat i sve je jedan veliki početak. Da li je to početak? Uglavnom je za nas, ne za druge ljude. Ja sam imao tu sreću, imam tu sreću da sam počeo da se bavim ovim poslom sad, kada je vreme hiperprodukcije, kada je vreme realitija. I stvarno smatram da je to moja prednost. Mislim da teško da bih uspeo, pošto ja potičem iz jedne porodice koja je onako poprilično pristojno normalno živi. Nikakva to nisu, ono, da oni sad zarađuju mnogo pa da oni meni mogu da finansiraju reklamu. I da mogu, znajući svoje roditelje, sigurno to ne bi išlo u tom smeru, jer potičem iz porodice gde... Da, rekli bi ti šta se sine baviš muzikom, bavi se nekim... Pazi, pitao si me kad si rešio da se baviš. Ja sam zapravo rešio jako rano da se bavim. Dobre. Može neko da mi veruje ili ne, ali ja kad sam bio još osnovna škola, ja sam znao da ću se baviti ovim poslom. Odnosno, ja sam maštao o tome da se bavim ovim poslom, ali je negde ta neka ogromna želja i neka intuicija i neko samopouzdanje su me stvarno uvek vukli napred. Mnogo pre nego ljudi oko mene. Tako da sam ja, kad sam završio srednju školu, pošto sam kuvar po struci, to je verovatno već opšte poznato ljudima, znaju da sam se bavio time, rešio da se preselim za Beograd 2011. godine. Preselio sam se, živeo sam u iznajmljenom stanu sa cimerom koji u to vreme bio bubnjar u rock bendu i studirao likovnu akademiju. Ja sam krenuo da se bavim i to je bio moj dolazak u Beograd, je bio zapravo idem tamo da nađem neki bend da krenem da pevam. Iz ove perspektive sad je to tako smešna stvar, jer kao dođeš i kao... To su mladalačke zablude, ali... Naravno. I onda se desio taj moment da sam ja, pošto sam radio treću smenu u bloku 70 u jednoj pizzeriji, desilo se to da sam ja rešio da malo krenem da se raspitujem šta kako. U to vreme sam našao neki akustični bend. Mi smo kao radili neke svirke u nekom kafiću kod Botaničke bašte, kafić se zove Prozor. Nakon toga, jedno jutro, kad sam došao iz treće smene, ja sam video na sajtu jednog od žute štampe, novi talent show, Prvi glas Srbije, ovo ono. Ja kao, ajde, poslaću prijavu. Ne sluteći o tome da je to stvarno stvar koja će se meni desiti u tom trenutku, koja će me lansirati. Ja, stvarno je bilo tako. Oni su me pozvali na casting, na audiciju, ja sam otišao, kao to snimio, onda su krenule live emisije, prolazak iz kruga u krug, karantin, i to se nekako sve za šest meseci izdešavalo, ono što ljudi grade godinama da bi došli do toga da rade u, a složit ćete se sa mnom da je u tom trenutku to bio najbolji talent show koji se pojavio u smislu produkcije nekog drugog fazona, koji se forsirao da to nije baš samo narodna muzika, jer sam ja u tom trenutku imao neku svoju viziju kako ja želim da radim i... Međutim, posle toga se desilo nije ništa, kao što svi znate, mislim. Nije se desilo apsolutno ništa. To je zato što nije najbolji talent show sa Zvezde Granda. Ali u tom trenutku... Rekao si nešto što bih ja rekao za par minuta. U tom trenutku je to bio jedini talent show. U tom trenutku je to bio jedini talent show koji je puštao nešto što nisu narodnjaci. Dobro, već je počelo u to vreme malo bilo. U tom trenutku su bili Darko Lazić, Sloba Vasić, Rada Manojlović. Dominirala je ta narodnjačka ekipa te godine. I to je bilo to. U tom, zapravo sam ja pre Prvog glasa Srbije se prijavio za Zvezde Grande gde nisam prošao ni onu audiciju koja se ne snima. Aha. I to je negde presudio, kažem, ok, možda to ipak nije za mene. Međutim, evo, ispostavilo se da tim ugovorom koji sam ja potpisao... Ali vidiš, nisi poklekao, to je ta fora. Kad naiđeš na sve te stvari i svaki put
Ti ideš dalje. Umeđu vremenu sam sazreo i skontao da muzika ne mora da se deli na žanrove, kao što ni ljudi ne moraju da se dele na Kineze, ove, one, nego je jednostavno muzika je muzika. Više se dele zarad lakšeg definisanja. Apsolutno, kao i vera koja je napravljena da bi se ljudi odvajali, da bi se stvarali ratove za osvajanje novih teritorija. Ja sam u jednom trenutku shvatio... Tešku tematiku, ali ajde, nećemo o tome. Ja sam u jednom trenutku shvatio da prosto ono što je meni Bog dao, ja nemam nikakva prava da delim na ovo i na ono i prosto sam, ta moja želja za muzikom je mene odvukla u nešto što ja u tom trenutku nisam ni znao da mogu da radim. Upoznao sam producenta Bojana Vasića koji je danas ono već veliki hitmaker koji mi je rekao, ajde ti uđeš u studio, ja tebi pustim jednu pesmu, probaj ti to da otpevaš, da vidimo. Ja sam ušao i počeo da pevam i mi je rekao, ajde izađi napolje, ćeš da ti udarim šamar, zvučiš kao boy band Aleksandre Kovač. Ajde ti pevaj ovako. I onda upoznao sam prosto prave ljude, došao na razgovor kod čoveka koji je profesionalac, koji to radi godinama, jako dobro, koji je, eto, tek tako prepoznao nešto u meni i dao mi šansu. A dalje je poenta kako ih iskoristiš. No, postoje oni koji su tokom svoje karijere znali da koriste šanse i da budu veći od okolnosti. Pa, u nekim slučajima čak i veći od samog života. Ljudi kojima nikakve prepreke, nikakve prekretnice nisu mogle da naškode i koji su uvek znali da se vrate čak i jači nego pre. Gledamo Larin izbor u stanici. Nataša Bekvalac. Za mnoge asocijacije na udaju, no popularna plavuša kaže da se uvek vodi ljubavlju. Nataša se udavala 3 puta, a volela muškaraca, sudeći po njenom press clippingu, bar 3 puta toliko do svoje 30 i neke, no možda će joj brak sa Lukom Lazukićem biti treća sreća. U svakom slučaju, panonska barbika pokazala je da se ne boji raskrsnica, pa ni sudskih ni matičarskih pisarnica. Ceca Ražnatović. Njen život burniji je od najmaštovitijih hollywoodskih scenarija, ali što je starija, folk diva je sve opreznija, pa i diskretnija. Ceca je već pri punoletstvu pokazala da se ne libi da uzme život u svoje ruke, a želje za ljubavlju vodila je prvo u Švajcarsku, pa u naručje Željka Ražnatovića Arkana, posle čije pogibije je uspela da zadrži status najveće zvezde, pozabavi se fudbalskim klubom i po nekom novom ljubavlju izvede decu na put i usput odsluži kaznu kućnog zatvora. I vratila se još jača na užas zlotvora. Aca Lukas. Ne samo da je svašta prošao, nego je o tome i pričao. Aca Lukas se drugirao, kockao, venčavao i razvodio, ali je sve to vreme snimao i nastupao. Njegova prva profesionalna prekretnica bila je prelazak iz rock grupe Viktorija na beogradske splavove, gde je svojim nastupima patentirao repertoar zvani Od Silvane do Nirvane. Potom je postao underground folk zvezda da bi u 2000-im bio mainstream. Ni kockarski dugovi, ni bračne krize i prepucavanja nisu ga sklonili sa estradnog prestola, jer između njega i publike nikad nije bilo raskola. Arnold Schwarzenegger. Retkost je da se neko okuša u 3 profesije i u svakoj dostigne vrhunac, a to je pošlo za rukom ovom bodybuilderu, glumcu i političaru. U mladosti je bio nenadmašan u svom sportu, potom megazvezda akcionih filmova i na posledku političar koji je dogurao do guvernera Kalifornije, a možda bi uspio da postane predsednik SAD-a da je imao tu sreću da se rodi na američkom tlu. Bilo kako bilo, grešili su oni koji su Terminatora svojevremeno izvrgavali ruglu. Novinarke koje su postale književnice. Ovo je već posebna kategorija. Mirjani Bobić-Mojsilović, Ljiljani Habjanović-Đurović, Jeleni Bačić-Alimpić i Vesni Dedić uspjelo je da na vrhuncu novinarskih karijera postanu književnice, koje se neprestano smenjuju na listama najtiražnijih autora u Srbiji. I u njihovim privatnim životima bilo je prekretnica, ali o tome se tek ponešto može saznati između korica. Da, ono što ostaje između korica je uvek najzanimljivije, ali smo videli negde Larin izbor ko su ljudi koji su uspeli da prevaziđu neke životne probleme ili uopšte da kada se nađu pred izazovima, da se suoče sa njima i da nekako iz svega toga, pa kako da kažemo, isplivaju. Ajde da tako kažemo. I to je velika umetnost. Nado, ti si neko ko je
U životu stvarno mnogo puta nailazio na velike prekretnice, na velike izazove, čak na neke strašne stvari. Preživjela si opaku bolest, pregrmela si razvod, pregrmela si promene profesije, u krajnjem slučaju bila si prvo pravnik, pa si onda pevala, pa si paralelno malo radila to i tako dalje i tako dalje. No činjenica je da neke stvari od tih, kao što su na primjer opaka bolest, razvod, su ti došli u zrelijim godinama. Koliko čoveku iskustvo pomogne u takvim situacijama? Pa pomogne vjerovatno. Pomogne sigurno, zrelije čovjek prosto razmišlja, već je postavio, trebalo bi bar da je postavio prioritete u životu i naravno svjesniji je svega i one strašne stvari koja te zadesila ili tek može da te zadesi i onoga zbog čega moraš da se boriš ili trebaš, tako da ta svijest i samosvijest te učine zavisi od karaktera. Da, mislim da bi ti bilo teže da te neke od tih stvari da ste snašla u mladim godinama, recimo u ranoj mladosti, da tako kažem. Pa to ja sad ne znam, to mislim da ne može da zna niko. Poznavajući sebe, ja nikad nisam imala život koji me je mazio. Aha. Da se razumijemo, imala sam dosta ovako težak život i život koji me nije mazio, ali sam se kroz čitav život borila i uvijek izborila za ono što sam ja sebi postavila kao cilj. Do tog cilja sam dolazila mnogo teško, jer sam imala i svoje stavove i svoje principe preko kojih nisam prelazila. Dakle, išla si dužim putem? Dužim, uvijek dužim putem. Uvijek. Sve što sam želila u životu ja sam postigla, ali mi je put, bez demagogije, sad posud bio zaista trnjen. Uh-huh. I dugačak, a postoje ljudi koji stalno prečicama. Kroz život, ko pas kroz rosu, što bi rekao naš narod. Tako je. Jedva da spase noge. Međutim, ja se ne želim, ja sam srećna. Ko zna zašto je to dobro? A šta misli zašto je to dobro? Pa dobro je zato što me je učvrstilo, što sam postala i primjer, vjerovatno, mojoj djeci, kako se treba boriti, da ništa ne pada sa neba, da sve što hoćeš u životu, zato moraš jako da se boriš. I način na koji treba da se boriš, i tu sam primjer svojoj djeci bila, jer danas, koliko sam ja preponosna na moju djecu, toliko su ponosni i oni što im je danas majka takva kakva jeste, došla sam u godine kada se moja unučad, unučići moji, kada se ponose ponosni su zbog svoje nane, što mi je najvažnije na svijetu, uh-huh. A da ne govorim o mojoj djeci, o mojim prijateljima. Ja imam prijatelje po 30-40 godina, smo zajedno i tako da teško je bilo, ali sam preponosna. Slažem se potpuno da je teško, ali nekad da je teško bilo, pošto znam već mnoge stvari o tome, ali s druge strane, odakle crpe ti snagu kada naiđu te teški momenti? Odakle ti konkretno crpiš? Pa kažem, možda to je sigurno i stvar karaktera, uh-huh. Vaspitanja i životnih okolnosti. Negdje sam ja pomalo i nađija. Nećeš. Kao Filip razume, potpuno čemu se ovdje. Nećeš. Znači, ja sam već spremio. Klima i slaže se sve vrijeme i čeka. Ako treba da se borimo, pa borit ćemo se. Čerat ćemo se, što bi rekao Matija Bejski, čerat ćemo se. To je jedno drugo kad vaspitanje je tako, kad već imaš djecu, mm-hmm. onda po meni nemaš više pravo ti na neke svoje sulude izbore, želje i tako dalje, već tu dolazi u situaciju da moraš da tri put mjeriš jednom, da kažeš hop i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da sve to zajedno te čine, određuju te, mm-hmm. i usmjeravate, i prva ta teška pobjeda,
onda ti ona bude slatka pa preslatka. Onda kažeš... Težak je uspeh, ali su plodovi slatki. Tako je, slađi su ti plodovi kad ti dođeš. Najpoštenijom, što poštenija borba, to su plodovi slađi. Slažem se potpuno. Filipe, isto pitanje. Mislim, već... Pa, ja sam već, kažem ti, slušajući, evo vidim da smo se složili, isključivo iz inata. Moju želju za borbom i sve to crpim isključivo iz inata. Jer mnogo puta sam se za neke stvari zainatio. Kad neko kaže nećeš uspeti, ne možeš, ti tu ne pripadaš, ti to ne možeš, pogotovo za karijeru. Kako ćeš ti uraditi nešto? Znaš i sam koliko ljudi ima, iz kojih su kombinacija, koga imaju, ko ih finansira. Ja sam uvek nekako verovao da ljudi nekako prosto, da univerzum, Bog ili šta god, da prosto sam ti to te malo postavi. Kao Koeljo, ono kad nešto jako želiš i to, ta pa, priča. Vidi, ceo univerzum se uroti da to i postigneš. Ja stvarno verujem u to, da onako kako razmišljaš da se tako dešava. Gomilu puta mi se dešava da privučem ljude kad razmišljam o njima, da mi se jave, da ih sretne. Mislim da se to dešava svako. Prosto kod, u mom slučaju možda je to malo placebo, da je to možda situacija da... Prosto ubediš sebe da je tako zato što si ti u to. Ne. Da je zapravo rekurzivno kontra. Ništa ipak nije slučajno. Ne kažem, ja ne mislim da se sve dešava s razlogom. Aha. Gomilu puta sam se uverio u to da onako kako nisam želeo da bude i razmišljao da to možda može da se desi, uvek me to sačekalo. I svaka loša reč, svaka i loša misao, i kad te sačeka to, svaka loša stvar koju sam uradio, uvek mi se vratila, možda nekad i duplo. Šta si to loše uradio? Pa šta god, u životu, u vezi, u porodici, u nekim odlukama, u nekoj lošoj odluci. Uvek šta god da sam uradio loše, uvek mi se vratilo. Ali opet kada dođu ti loši momenti, moram da te pitam, ovde nisam konkretno, znači inat je jedna od stvari koje tebi, da kažemo što bi rekao Toma Panters kerozin, tvoje, dakle, nešto gorivo na koje ti radiš, ali s druge strane i to gorivo nije neiscrpno. Odakle crpiš ostatak energije, ako nije iz inata? Iz toga, zato što znam odakle sam, šta sam, ko sam i znam šta ne želim, a znam šta želim. Mm-hmm. Uvek znam šta, dakle, želim i gde želim da dođe. Iz vere u sebe. Pa zapravo da, iz toga, jer stvarno smatram da samim tim što sam stigao do nekle, opet to nije nešto preveliko, ali za mene jeste, znam odakle sam potekao i u kom pravcu sam bio usmeren. I znam da sam izabrao put za koji sam znao u tom trenutku da je možda i nemoguć, ali korak po korak borio sam se za to da budem tu gde jesam. Da li kod tebe je specifično zaista da ti nisi uz pomoć, ti si imao, kad pričaš ovo, kad si malo pre spomenuo i reality, odnosno takmičenje muzičko i kasnije karijeru tvoju, čini se da nije uz pomoć toga, to je obično pomoć ljudima da uspe, a ti ne da nisi uz pomoć toga, nego uprkos tome si svaki put išao negde dalje, čini mi se. Znači, potpuno nekako u kontrasmeru. Pa ja sam imao tu nesreću, mogu da pričam otvoreno, ja sam imao tu nesreću da kad sam ja bio na televiziji na kojoj se emitovao Prvi glas Srbije, Grand tad nije bio na televiziji. Kad sam ja otišao odatle i prešao na Grand, Grand je otišao sa one televizije na kojoj je bio. Znači, konstantno, ja uvek hvatam taj neki poslednji voz. Ja sam prvi koji je povukao nogu iz jednog realita, iz jednog talent showa. Pa nemaš ti 100 godina, pa da nemaš ni vremena da se... Evo, Nada je u svojim, da kažemo, zrelim godinama, ušla... 150. U svojim zrelim godinama ušla u jedan reality i pokazala da se može, pritom realno, ali fakat je da njoj to uopšte nije trebalo. Ona ne želi doživi karijeru, ne želi ništa. Ona je to tako iz čiste radoznalosti, ajde tako možemo reći, jedne volje, želje. I želje da pomognem čelnicima te kuće i to, radoznalosti, i ja moram da kažem... Dobro, to ono što si rekla, da sama sebi pokažeš neke tako stvari. Tako je, i ja mislim da sam u tome uspjela. Ma ne, potpuno si, ne, ja potpuno se slažem, pa rekao sam to, da ja mislim da si potpuno uspjela i uprkos tome što nisi plivala u svojim vodama, pokazala si da znaš da plivaš i u mutnoj vodi, što je veliki uspjeh. Ti si jedna
kako bih rekao sada, morska riba naviknuta na morske vode koja je plivala u mulju. Nekom je uspela iz toga da izađe ponovo i da se vrati. Kako si to lijepo rekao, mogo ti još malo da... Nekada, dosta sam ja rekao. Dosta sam ja trenutno bio pametan, a sad je vreme da Lara ponovo bude naša pametna, da čujemo nju šta ima da kaže. Imamo Larin spisak, dakle je Larina rubrika Sve po spisku, koja se ovde zove Posustali. Sve po spisku, Posustali, Anđelina Jolie. Iako je njena popularnost i dalje velika, gluma joj je odavno postala sporedna delatnost, pa se bacila na režiju, što filmova, što humanitarnih misija. Ni jedno, ni drugo ne bi bilo problematično da bivša supruga Breda Pita nije pristrasna i u umetnosti i u politici, a mnoge je šokirala njena sklonost uklanjanja delova tela u cilju prevencije bolesti. Anđelina, odrasti. Jelena Dokić. U ranoj mladosti bila je veoma uspešna teniserka, koju su do prvog mesta VTA liste delila samo tri mesta. Međutim, našavši se u mreži između oca i dečka, na prvoj raskrsnici nije se najbolje snašla. Jelena Dokić se opredelila za ljubav, trudeći se da ne zapostavi ni tenis. Međutim, i novi dečko je došao, ali je uspeh izostao. Više puta je pravila pauze i vraćala se na teren, ali uprkos borbenosti, na njemu nije uspela da postane suverena. Sinéad O'Connor. Kada biste se ovim imenom obratili pop zvezdi 80-ih, ona bi vas proglasila za neprijatelja, s obzirom na to da je u 50-i nekoj rešila da se zove Magda David. Iako je doživjela slavu, Sinéad, pardon Magda, nije uspela da se nosi sa tim, što joj i ne treba zameriti ako imamo u vidu da je kao dete trpela zlostavljanje i da ima psihički poremećaj koji joj za malo doveo i do samoubistva. Možda joj novo ime donosi sreću, ali nekadašnji uspeh teško. Tanja Savić. Počela je blistavo, ali je profesionalno pala na prvoj raskrsnici, braku i porodici koju je odveli u Australiju pa nazad, pa opet nazad. Kao devojka Tanja je bila najpopularnija zvezda Granda, međutim, otkad više nije tako mlada i žena je udata, nikako da uhvati nit i ubode hit. No, još je lepa i glas je dobro služi, pa će valjda život još po neku šansu za uspeh da joj pruži. Pa evo, čuli smo. Surovi ste. Surovi ste. Pa život ne mazi nikoga, a Lara naročito ne. Tako da to je ovaj... Što misliš da smo surovi? Evo, sa čim se ne slažeš i svega? Ne, slažem se sa svim, samo ovaj... Mislim, šalim se, surovi ste. Nasmejao sam se, ali je... Jako je konkretno i onako baš u srž gađa. Nado, jer ima nešto sa čim si ti ovde ne bi složila? Ne, istina, ja sam... Zaista uvijek, za istinu. Baš danas sam pričala neku situaciju oko objavljivanja nekih mojih slika kada, kao kompromitujućih, kada je me zvao urednik jednog dnevnog lista da je došao do tih slika, pa evo, objavio bi, ali neće bez konsultacije sa mnom, poštujući mene, bla, bla, bla. Ja sam rekla, jel imate te slike? Jeste. Jesam li ja na toj slici? Kaže, jeste. Objavite. Pa objavite. I je li bio šokiran? Jeste, naravno. On je očekivao nešto drugo. Očekivao je, sada ću ga... Molim vas, pa da nešto nudiš, pa da se tu cenkaš. Ja uvijek sam zato sve što sam uradila u životu, i pozitivno i negativno, jer svetac nisam, nepogrešiva nisam, slobodno objavite i recite. Stojim iza svega što sam uradila. Za nekog je to negativno, za mene je pozitivno i obratno, tako da nemam s te strane problema. Pa nemaš razloga da imaš. Filip, imaš li ti nešto iza čega, recimo, ne bi stao sada u životu, kada pričamo o tome? Znači, da možda se vratiš neke stvari, šta bi promenio? Pa dobro, mislim da je to normalna stvar s obzirom na to da imam 25 godina. Mislim da u mladosti setite se i vas dvoje. Sigurno, i možda i ne možete da se setite. Uvek postoje neke stvari kojima se prosto... Nada, možda i može, ona je žena ipak u najboljim godinima, ja ne mogu meni to davati. Kojima se možda ne ponosimo, ja pogotovo što sam krenuo da se bavim na sreću i žalost u isto vreme sa 18 godina ovim poslom, kad bukvalno, kad gledam neke svoje snimke, intervjue i razgovore sa medijima, pogotovo sa medijima, mislim da sam mnoga vrata sebi zatvorio mnogo rano i mnogo na početku, dok sam bukvalno bio fetus u muzičkom smislu ovde na ovoj javnoj sceni, ali prosto mislim da neke stvari meni mogu da se oproste s obzirom na to da sam mlad, ali s druge strane... Šta bi si sad porođen, konačno?
Pa ne, mislim sad mislim da ovaj sam mnogo svesniji, da sam mnogo spremniji za neke stvari. Mm-hmm. Spreman sam za ovaj posao, spreman sam što se tiče muzike, posla, repertoara, komunikacije sa publikom, komunikacije sa medijima, što možda pre 2-3 godine definitivno nije bilo vreme, ali opet s druge strane možda je baš tako trebalo da bude. Dobro, ali s druge strane ti si bio i u jednom zaista pravom realityju takođe. Tako je. I tu si isto probao negde da se predstaviš. Šta misliš koliko ti je to donelo, koliko odnelo? Mislim da mi je samo donelo. Što se tiče tog realitija, ja stajem apsolutno iza svega što sam rekao, uradio, kako god da sam se predstavio, iz prostog razloga što jedna jedina stvar mi je bila bitna, ništa više. Ni ja, ni karijera, ni ništa. Bila mi je jedna jedina stvar bitna da onog trenutka kad izađem, se čujem sa svojom porodicom i da mi oni kažu bio si jeziv ili si bio dobar. Oni su mi rekli da sam bio jako dobar i to mi je jedino relevantno. Da li će neko reći on je ovakav, onakav, sviđa mi se ovo ili ono kao što ljudi imaju maliciozne komentare razne ovaj, na račun mog što fizičkog izgleda, što oblačenja, pevanja ovog ili onog, to su stvarno prvi put kad sam krenuo. Naravno, ali ja onog trenutka kad sam krenuo da se bavim ovim poslom, ja sam se predstavio onakav kakav jesam. I na to mogu samo da se ponosim. Znaš kako kažu, možda bi se dopao kome treba da nisi pokušavao da se dopadneš svima. To je, ima ta izreka, tako naravno, da ne treba pokušavati da se dopadneš svima i onda ćeš se dopasti zapravo onome koje treba. Uvijek postoji ciljna grupa neka. Nego, moram to da te pitam ipak. Kažeš da ti je jedino bilo bitno, naravno, da tvoj, naravno ti je to najbitnije. Ali ako ti je jedino bitna porodica, neko će sada reći, a što si onda ulazi u realiti, njima si dobar bio i bez toga. Pa bila mi je bitna porodica, da, jer prosto porodica može da primeti neku stranu moju, pošto, evo, gospođa Nada zna da je videla sve i svašta i tamo. Baš, mi smo baš pričali pre ovoga. Prosto neki ljudi su spremni da prodaju bubreg zarad medijske pažnje i predstavljaju se onakvi kakvi nisu. Ja znam mnoge koje... Znam mnoge koji su bili tamo i koji su i dan danas u nekom realitiju koje privatno poznajem, koji su dve totalno različite osobe na TV-u i uživo. I prosto ljudi su spremni na sve i svašta. Ja sam ušao i bio ja. Ne slažem se da ljudi koji su u realitiju su jedna ličnost, osoba jedna ličnost, a privatno je sasvim druga ličnost. Mm-hmm. Prosto to... Hoćeš reći da misliš da oni to nemaju u sebi, ne bi mogli ni da odglume. Tako je. Tako da, ovaj, meni su tamo, recimo, zamjerili učesnici i tako dalje, da ja nemam negdje svoj stav, da moram da krenem, da se posvađam, da iznesem svoj stav. Naravno da sam im odgovorila i rekla, ovo je upravo moj stav. A to što ga vi ne znate protumačiti, a šta da vam radim, pomoći vam ne mogu. Nekad tišina govori glasnije od mnogo reči. Tako je. To treba biti mudar da pročitaš. Ovo je upravo moj stav i ovaj, ponosna sam jer možda je trebalo da se i to vidi. Da eto, u svemu tome ne mora se prikloniti. To, apropo ovoga, jedni smo na polju, jedni smo... Ja sam na polju. Isto, ja nisam svađalica, ja ne pijem, ja se ne tučem, ja ne kradem, ja se ne svađam. To nisam radila ni tamo. Da, nismo se razumeli. A prema tome ne može. Ličnost kakva je, takva je, zavisi od situacije. U toj situaciji ispoljava onaj dio sebe koji je negdje prikriven do te situacije. Naravno, još ako su tu i mediji ovaj, i kamere, onda je zadovoljstvo duplo bolje. Da. Složit ćete se sa mnom da mnoge, rekli ste i pomenuli ste malo pre kolegu koji je dobacio to za vaš ulazak. Da ste se sreli negde na aerodromu ili ne znam gde u kafiću, sigurno ne bi imao takav komentar. Jel' tako? Ali kad su kamere tu, onda vole malo da doprinese sve to, cela atmosfera i onda mi smo sad... Njima je zanimanje reality igrač. To je jedno drugo pogrešno se po meni totalno tamo tumači. Uh-huh. Šta je uopšte reality, šta je reality igrač? A je po meni reality igrač ne može da bude neko ko tako stravično psuje, ko tako krade, ko se tuče, ko se opija. Po meni to nije igrač i tačka. Ne možemo komunicirati. Znate, da biste se posveđali sa nekim, vi morate da imate i temu oko koje se svađate i morate da imate sagovornika.
Dobro. Mi možemo da raspravljamo, evo sad u emisiji ovoj jabuci recimo, i da se ne slažemo. Vi ćete reći da je plastična, ja ću reći da nije, da je, izgleda baš prirodno ovaj limun, izgleda 100% prirodno. I tu da vodimo raspravku oko toga i da se ne slažemo. Dobro, što bismo oko toga raspravili? Ne, govorim principijelno, govorim kao primer. Ali da nema u toj svađi najstražničniji psovki koji ljudski um valjda može da smisli. Pa dobro, ali oni na taj način opet izazivaju pažnju. Druga stvar, verovatno to je... Kome izaziva? Psovka je odraz nemoći. A to je kada nemaš već argument, onda uđeš u psov. Već... ne možeš sa mnom na taj način raspravljati. Ali ne može niko da im zabrani da probaju. Sad, niko da, nije da. Kriv. Nikome nije zabranio da pokuša. Sada, kako će druga strana? To je ko lakmus papir. On se ubaci pa pokaže, kiselo bazno. Jeste, nije. Mjera u svemu, u životu mora da postoji. Pa trebalo bi. Ali ja mislim da ona davno izgubljena već. Pa... tamo gdje je izgubljena, tamo i nije dobro. Slažemo se da nije dobro. S druge strane, svi ti ljudi, kako god da se ponašaju, svi ćemo mi to osuditi i pljunuti na to, ali s druge strane, ti ljudi dobiju dobre honorare za to što rade i dobiju ozbiljan vetar u leđa čim su tu već gdje jesu. I to prosto je stvar o kojoj možemo raspravljati. To je isto kao da raspravljamo o tome šta je starije, kokoška ili jaje. Prosto je, to je nešto što je uzelo maha i to postaje polako, deo naše... kulture, odnosno ne kulture. Moram da pitam, je li novac opravdanje za sve? Postoje i časni način da se zaradi pare? Naravno. Pa da li ljudi biraju lakši način? Ne, dobro, pa to je pitanje da li biraš časni ili lakši. Svako bira onako kako zna i onako koliko može. Koliko njegov mozak dosiš. O tome smo s početka emisije govorili, način na koji se boriš da pređeš preko prepreka teških, životnih i tako dalje. Postoji način, možda sam ja mogla danas mnogo lakše živjeti s više para, lakše proći kroz mnoge životne situacije da sam birala evo taj lakši put. Da li se tebi čini, Filipe, da si neke stvari mogao lakše proći i jeftinije platiti? Ja sam prošao onako kako sam prošao. Smatram da sam igrao pametno i smatram da sam izabrao put koji u tom trenutku meni bio najlakši. U smislu financija, jer sigurno da sam imao novac, sigurno ne bih ušao u reality i ne bih na taj način pravio sebi reklamu, ali opet smatram da je svako individuo za sebe i onako kako se predstavi, tako mu je. Meni dan danas ljudi, pogotovo novinari kad najavljuju u emisijama, uvek ono što mi je jako drago, što uvek prvo naglase jedan fin, kulturan i lepo vaspitan momak. I to je nešto što ti nosiš iz kuće, to predstavljaš, ti me odišeš, to ljudi pamte jako dobro. Svi mi psujemo i svi smo mi teški, svi smo mi nekad i bezobrazni, ovakvi i onakvi. Ali ja se stvarno trudim da budem što bolji čovek jer prosto mi se to uvek vrati. Tako je i pamti se, znate. Pamti se to. Ti mladi ljudi danas, ima sjajnih pjevača danas, ima sjajne djece danas. I ja se družim samo sa mladim ljudima. I volim ih, ali mnogi od njih zaboravljaju da se živi i posle 25. i posle 30. I negdje u mojim godinama te sačekuju strašne stvari ako si ih... Ako nisi na vreme. Kako se još tako žanješ, što bi se rekao? Samo što to shvatiš tek kad dođe do žetve. Ali boli, ja znam da neke jako boli. Ove godine ili blizu ovim godinama i ono što su radili i zaradili i tako dalje. Dobro, šta da radimo? Koga svrbi, nek se češe, šta da radimo? Ma ne, ne mogu mnogo da pomognem nikako. Nemam sto ruku. A i da imam ništa, moja ruka taj svrab ne češe. A da pogledamo mi malo sada, pošto smo ovde stigli, već prilazimo kraju ove emisije, pa da pogledamo malo i fotografije neke koje smo odabrali. Vaše, da vidimo šta je odabrala produkcija ovde, što se tiče fotografija. Evo, Nado, ovo je iz Zvezda Granda, kada si bila taj tajanstveni član žirije, je li tako? Da. Kako je tvoje sećanje na tu emisiju? Ma, to je sjajna emisija i sjajno sjećanje. I eto, to je ta neka konstruktivna rasprava prije nego svađa. Imali smo svako tu svoje mišljenje koje smo mogli slobodno da iznesemo i nekom se dopalo, nekom nije. To je to.
A ovo ovde što smo videli, bile su još i fotografije omoti nekih starih albuma i na kraju i jedna fotografija iz zadruge. Da pogledamo Filipove slike. Da. 2012. godina, jedan od slika iz takmičenja Prvi glas Srbije. Ovo je s prošle godine najsvežije. Ovo su zubi koje smo sredili. Da. Ovo je slika sa bicepsom od prošle godine. Sad sam propao i smršao. Ništa, sad se opucao. Evo, vidiš. I evo ga još iz prvog glasa. Da, kao miš neki. Potpuno si neprepoznatljiv, rekao bi. Ali dobro, Bože moj, misliš li da napreduješ? Zato. Ne, mislim da si me poštedao ovog puta. Znajući tebe, mislio sam da ćeš nešto pustiti. Ali hvala ti. Hvala ti. Danas je takva tema, danas i drugo, u finom smo društvu, moramo ipak voditi računa. I sada negde već u ovom delu emisije, prema što pređemo na ključnu reč, na standardnu priču koju imamo za kraj, dakle to ću odmah da vas obavestim, treba da jednu ključnu reč izaberete koju ćete reći na kraju, šta je presudno kada su izazovi u pitanju izaći kao pobednik, ali pre nego što na to pređemo, ja volim da vas pitam i šta planirate u narednom periodu sada poslovno. Filipe, novi album je objavljen, sada predstoji verovatno promocija, je li tako? Promocija, evo ja sam danas tu na Grandu ceo dan, postajem deo inventara. Izašao novi album pod nazivom Virus, to je zapravo i moj prvi album u karijeri. Zaista sam ponosan jer sam uspeo da izguram bukvalno od A do Š sve što sam u svojoj glavi zamislio. Svaki vizual, svaku pesmu, sve što sam želeo da kažem tim albumom, a pritom sam se i dohvatio nekih socijalnih tema, odnosno angažovan sam malo. Tu napravili smo sjajnu saradnju sa humanitarnom fondacijom Aleksandra Šapića Budi human, kroz spot Anđele moj i kroz pesmu Da te rasture. Dotakli smo se malo teme koje je danas svakodnevna i što se tiče tih realitija i što se tiče tih devojaka koje na lakši put dolaze do svog cilja i uspeha. Tako da, eto... Da li je lakše, to njihova duša zna, pesma se zove Da te rasture. Meni bi to bio teži. Ne znam da li smo se razumeli... Samo njihova duša. Da li smo se razumeli kad sam rekao da se pesma zove Da te rasture. Ne. Ne znam da li smo se dobro razumeli. Ok, drago mi. Ne, sve smo se mi razumeli, nego ja bih samo da ne ostanem ja nedorečen. A ti si rekao šta si imao, to je sasvim ok. Tako je. Nado, sad, šta je sledeće, šta možemo sada očekivati? Možda gutanje noževa, bivanje vatre, ne znam šta je sledeće. Ovo je razvijenje nekih veština. Survivor. Prošla je sjajna karijera, ne znam, pravni fakultet, sve, sad smo u reality, šta je sledeće? A vidiš da se sa mnom ne zna nikad, ne znam ni ja. Ja zato pitam. Ništa ne mogu reći sad. Hajde da ostavimo onda da ne kvarimo, da ostavimo na tome da je ovo završeno i da sada te očekuje jedna, opet, stabilnija faza. Pa ja se nadam iskreno. Pa ništa, do tada mi smo, vidi, na ivici smo, šta ćeš sledeće uraditi da nas iznenadiš. Što je dobro, što je dobro posle ovoliko vremena da uspevaš i dalje da iznenadiš. Ja vam to moram da kažem, ipak. Dobro. Ja sam, baš sam sinoć rekla da negdje sam mnogo mlađa duhom nego tijelom, nego brojevima, tako da... Nema brojeva ništa, brojeve ne priznajemo. Ali dobro, borim se. Vreme je relativna stvar. Ne, ti si pokazala da si jača od mnogih stvari, znamo, već spominjali smo, nismo uopšte išli na te teške životne teme, u ostalom pričali smo ih prošli put kada si gostovala u emisiji, zaista smo tada otvoreno o svemu pričali. Ali i tada nisam žela da to bude patetično. Ne, baš smo... Vrlo otvoreno pričali o tome, sada se nismo doticali tih teških tema, malo smo na vedrijem tlu, tako da za kraj, dakle, ključna reč. Ja znam za neki reality. Ajde da razmislim malo, pa I'll get back to you. Za kraj, ključna reč, dakle, šta je po vama, jedna reč treba, šta je po vama ključno kada su prekretnice i izazovi u pitanju, odnosno šta je to što presuđuje da li izlaziti iz svega kao pobednik ili kao gubitnik? Vera. Vera. I nada. Vera i nada. Vera i nada. Nada i vera. Nada i vera, aha. Znači, vera i kić. Dakle, vera i nada, kažu ovde, mi smo ovde imali već nadu u studiju, imamo je i u životu i ja verujem da ćete i vi nastaviti i dalje ovako, za sad kako ste da nam nada da nas iznenađuje i dalje. Filipe, ti samo da nastaviš putem koji si zacrtao. Ja ću da verujem.
A gde me to dovede? To nam ostaje, a ja... Tako je. Ja vam se zahvaljam na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste mi ulepšali ovaj dan ovde ovako i nadam se da smo malo i temu ovu pojasnili gledaocima i ovo što kažu je, verujem da ste i vi uživali onoliko koliko sam ja. Ako jeste, ja vas tu očekujem i sledećeg petka sa nekim novim temama i nekim zanimljivim gostima. Hvala vam na izdvojenom vremenu i vidimo se sledećeg petka. Negde na kraj tvoga srca spavam ja, upadam u komu, jer posle tebe meni samo duhovi dolaze u sobu. U mom mraku jedna zvezda svetli, sveti onik traži. Samo reci ako želiš, bit ću opet ja, tepih koji gaziš, prokletog me stvori Bog. Ubija me to što u srcu još živiš, ubija me to što ko virus se širiš, ubija to mene. Sad pušim i pijem, ubija me to, više važno mi nije, ma nek me ubije. Ček, opet nešto stvorimo, dobro bi nam došlo. A u toj vatri gorim, gorim, gorim samo ja, tebe je već prošlo. U mom mraku samo jedna zvezda svetli, sveti onih traži. Samo reci ako želiš, bit ću opet ja, tepih koji gaziš. Ubija me to što u srcu još živiš, ubija me to što ko virus se širiš, ubija to mene. Ubija me to, pa sad pušim i pijem, ubija me to, ali više važno mi nije, ma nek me ubije. Živiš, ubija me to što ko virus se širiš, ja bez tebe ne smem. Ubija me to, pa sad pušim i pijem, ubija me to, više važno mi nije, ma nek me ubije. Ubija me to što u srcu još živiš, ubija me to što ko virus se širiš, ubija to mene. Više važno mi nije. I negde na kraj tvoga srca spavam ja.